Moje ime je Branka Stamenković, član sam odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja ispred poslaničke grupe Dosta je bilo. Upravo smo imali sedmu sednicu tog odbora, na kome smo po peti put, ja mislim, pokušali za ova više od tri meseca, od kad je 11. saziv počeo da radi, da na dnevni red stavimo vrlo važno pitanje, a to je pitanje rasporeda sedenja u sali poslaničke grupe Dosta je bilo, koje je neadekvatno kako što se tiče rasporeda koji zaslužuje naša poslanička grupa, s obzirom da je četvrta po snazi i veličini u Skupštini, tako i zbog činjenice da naša poslanica sa invaliditetom, Ljupka Mihajlovska, ima uskraćena osnovna ljudska prava. Do ovog momenta, do ove sedme sednice, ja sam smatrala da je ovaj problem problem nerazumevanja. Međutim, danas, nakon ove današnje sednice, shvatam da je u pitanju čist bezobrazluk. Mi tri meseca trpimo sitne diverzije od zanimljivih situacija na pisarnici, pa do toga da kreativnog tumačenja poslovnika koji nema veze sa suštinom o kome on govori, samo da bi se izbeglo rešavanje ovog problema. Ja neću pričati o delu problema koji se odnosi na poslanicu Ljupku Mihajlovsku, nego ću njoj dati reč što se toga tiče, a samo želim na kraju da kažem da smo mi kao poslanička grupa izuzetno nezadovoljni načinom na koji predsednik administrativnog odbora, kolega Martinović, vodi taj odbor i uvažava ostale članove odbora. Hvala. Ono što ja pre svega želim da kažem je, odnosno da zamolim sve članove Srpske napredne stranke od prvog do poslednjeg da prestanu da brane moje interese i da mene ubeđuju šta je za mene najbolje, kao i to da pripisuju moje poslaničkoj grupi da zloupotrebljava moj položaj. Ja sam članica ove grupe dobrovoljno, razmišljam svojom glavom i odluke donosim sama. S druge strane, ono što je za mene takođe problematično, a mogli smo vidimo na sednici ovog odbora, jeste da su samo tri osobe, odnosno dve ako ne računamo našu članicu, glasale da se ovo pitanje uvrsti u dnevni red. Svi ostali ili nisu glasali ili su bili protiv. Odgovornost je na svim članovima odbora i meni je jako žao što nismo dobili priliku da razmatramo o toj temi, iako se sve vreme nama pripisuje da mi ovo koristimo u političke svrhe, a nije nam data prilika ni jednom da javno, eto meni, na koga se pre svega to odnosi, objasnim o čemu se radi. Gospodin Nenad Čanak je dao za pravo da kaže da je ovo politikanstvo, ali se uredno pohvalio da su njemu pre tri mandata prilagodili stolicu i napravili je udobnom za potrebe koje on ima. Dakle, očigledno postoje neki važni, neki manje važni poslanici, za neke možda moguće doneti i krevet, a nekome nije moguće ni obezbediti adekvatno mesto za sedenje. Mi ćemo nastaviti da insistiramo da se ovo pitanje reši. Imate li neka pitanja? Ja mogu da glasim, mogu da se javim za reč, ali ja to činim iz mesta iz kog niko drugi ne čini. To nije poslednja klupa, da razjasnimo jednom, to je dodatak gde niko ne sedi. I ja sam gospodina Martinovića pitala šta bi se desilo da je u redovima poslaničke grupe Srpske napredne stranke bila osoba koja koristi kolica, gde bi ona sedela, da li bi sedela iznad grupe Dosta je bilo. No, to nije imao odgovor i takođe sam ga pitala da li bi on, pošto tvrdi da su sva mesta ista i da ako su svima ista prava, pa i meni obezbeđena, da mi zamenimo mesta i da ja sedim tamo gde on sedi, a da on sedi gde ja, na što takođe nije imao odgovor i u stilu klasičnom Srpske napredne stranke počeo da nas naziva lopovima i tako dalje.